Ste čitali u Blicu ono, onaj sistem, znači svaki mjesec dana izlazi onaj sistem, tri koverte. Niste? Pa da, kao fora da uštediš. Naslov je, lik uštedeo, ne znam, 1000 evra za tri mjeseca sa platom od 42.000 dinara uz pomoć fore sa te tri koverte. Čekaj, rekao ljudi, to je tolika glupost da mi nije bilo teško da uzmem da izračunam. Pazi, ako 1000 evra je 120.000 dinara, a tri plate od po 42.000 dinara su 126.000 dinara. Dakle, po ovoj računici, lik je za tri meseca potrošio 6.000 dinara. Moguće, ako je bio u komi sva tri meseca. Pa čak bi u komi potrošio više od 6.000 dinara. Jer održavanje u komi košta, bato moj. Treba kupiti kafu, keks, čokoladu, onima što te održavaju u komi. Dobro, ne plati on direktno, nego neko od njegovih. Ali čim se ti probudiš iz kome, ovi te čekaju se računom da refundiraš. I to je taman tih 6.000 dinara. Kad rekao koma, malo ću da skrenem s teme. Znate li u priču kad je čovek 89. godine pao u komu? Ne, slušaj. Čovek iznenada pao u komu 89. godine. U sred gledanja boljeg života, kad Giga Moravac hvata Bobu za gušu zbog lošeg uspeha u školi, znaš, ono kao majke ti ga šašavi bezobrazne, ono standardno, taj rad. I žena očajna, mislim, ne zbog Bobinog lošeg uspeha, nego zbog muža. I šta može? Provela silno vreme kod njega u bolnici, ali prolaze godina, njegovo stanje se prosto nije menjalo. Leži onako u komi, ko guza iz boljeg života u podne. I posle 10 godina ljudi iz bolnice kažu: gospođo, mi više nemamo sredstava, žao nam je, moramo da ga skinemo s aparata. I ona šta će, proda kola, vikendicu, sve što su imali proda, kupi aparate da ga održava u životu i instaliraju mu sve to u stanu. Prođe tako još 20 godina i to je već koja, 2019. Žena je već izgubila svaku nadu kad odjednom čovjek se budi iz kome. Ej, igrom slučaja na TV-u baš ide bolji život. Giga davi nekog, majke ti ga šašavi bezobrazni, isto znate već. Čovjek protrlja oči, probudi se iz kome, pogleda u bolji život i kaže: u, izgleda sam zadremao na minut. Pogleda ženu, ona normalno u šoku, kaže ono: opa, tašta, je li to već nedelja? Kao, razumete? Ništa se kao ne menja, a bolji život ide. Kao, to sam teo da kažem. Niste shvatili, nema veze. Nego da se vratim na temu. Jer od starih priča, što kažu, se ne živi, jel tako? Osim ukoliko ste Siniša Pavić. Možda ti možeš da uštediš 6.000 dinara. Ali da ne platiš komunalije tri mjeseca, živiš na hlebu i vodi i ne izlaziš napolje. Jer svaki izlazak van stana do najbliže prodavnice košta ti hiljadarka. Nakašlješ se, ode hiljadarka. I još te zatvore i krizni štab, ne smiješ da kašlješ sada. Dakle, reklama za ovaj način štednje, za te tri koverte, mogla bi da zvuči ovako. Uštedi, smršaj, postani depresivan i ostani dužan. Sistem tri koverte. Nemojte meni to da pričate. Ja tek posle u tekstu, kad sam ušao, vidim šta tamo piše. Pa nije rođače to samo tri koverte. Mnogo toga je on tu još naveo. Tipa, ne izlazi u kafiće, pije kod kuće. Hrani se kod mame i tate. Konjina imaš 30 godina. Kad nosi poklon, piće nekome, takođe uzima od mame i tate i šanka. Tako da je on možda uštedeo 1000 evra. Ali su mu keva i čale u debelom minusu. Dakle, uštedite 1000 evra i oterajte svoje u dugove. Sistem tri koverte. To je prava rečenica za to. Ovo mi je kao fora, ono, znaš, kao meni kutija cigara traje 5 dana, a popušim 7 cigareta na dan. A ljudima oko mene kutija traje 5 sati, a puše 6 cigarete na dan. Kako? Jednostavno, ja pušim njihove. To je to.
Ali imam ja bolju verziju kako da uštedite i renovirate kompletnu kuću. Deci obezbedite svakom po sobu, koliko god dece imali, i svakom po kompjuter. Može štampač ako hoće. Šta je poenta? U Srbiji možeš da uštediš samo ako odeš iz Srbije. Dakle, ajde uzmi ovako. Imaš 35 godina, dvoje dece, 3 i 6 godina, odeš u Nemačku i radiš. Ne živiš, radiš. 14 sati na dan radiš i spavaš, jebi ga, to moraš, ajde. I tako jedno 20 godina. I onda kad se vratiš sa ušteđivinom od recimo, šta znam, 30.000 evra i bam, udarite auto. Ne, izvinite, pomešao sam tekstove, to je za jedan nastup u osiguravajućem društvu, nego, da, rekao, bam, da, sve u kuću uložiš. Demit fasada, nova ograda, kovana, deci zasebne sobe i to u potkrovlju. Dakle, moraš da pukneš i ploču gore. Dole lepo staviš pločice i podno grejanje, da ne vuče od ozdo. E sad, jes malo zeznuto što su deca za tih 20 godina porasla? Vidiš, da to nisi računao dok si tamo dirinčio dan i noć. To te malo iznenadilo kad si se vratio. I jeste da su otišla iz sela u Beograd da studiraju ili da pevaju na grandu, šta znam. Ali, makar imaš to zadovoljstvo, taj spokoj, jer znaš da sve to nije bilo uzalud. Znaš da kad umreš, da će deca da naslede tu kuću i da je ostave da propada. Jer koji će moj na selu? Daj Bože da izvuku makar polovnog Forda u zamenu. Pa dobro, onda možda to baš i nije uzalud, nemam pojma. Ali kad pogledate realno, mora da se štedi. Jer zamislite da, ne daj Bože, doživite penziju. Pa ko može doživi od te milostinje? Ni penzioneri ne mogu. Prosto morate da imate neki svoj štek, neki fond za takozvane crne dane. To se valjda misli baš na penziju, jer gde ćeš crnje od penzije? Samo pazite kako štedite, to jest kako ulažete. Jer desi se da pare misteriozno završe na Kipru. Mislim, nije da se meni desilo, pričali mi ljudi. Ali, hoću ja kažem, morate da pazite. Za više saveta, obratite se Srđanu Omanu. Sve znamo štednji. Ima neko 200 dinara na zajam. Ajde, puštaj, krećemo. Dobreće. Gledate li dnevnik, ljudi? To mora da se gleda. Dnevnik mora da se gleda. Ja sam ga juče gledao, posle 100 godina sam gledao dnevnik i od sad to ne propuštam. Ono, ko seriju ima da binđujem dnevnik. To je neverovatno. Znaš, ja sam siguran, što je najstrašnije, da većina stanovnika veruje onome što kažu u dnevniku. Milione proverenih i netačnih informacija. Te Srbija prva u ovome, te prva u onome. Ma mi smo u svetskom vrhu. Stižemo Nemačku. Evo, samo što nismo. To kažu u dnevniku. A ljudi kod kuće ispred malih ekrana za večeru umaču hlebu, mleko i kao oni su u fazonu, i Nemci isto ovako, vidiš? Vidiš da kažu, a nama ne valja. Mama, kao vi kukate. Hoćemo svoju sobu, mama. Hoćemo makar odvojene krevete, mama. Imate i ti i sestre još 2 godine da završite faks, pa kad završite, pričat ćemo o odvojenoj sobi i krevetima. Tako se živi. Bilo bi lepo da neko za promenu napravi jedan iskreni dnevnik u kome će reći onako kako jeste. Tipa, dragi gledalci, dobroveče, Srbija ni danas nije bila ništa posebno ni u čemu. Tako reći, suvi svetski prosek. Dobro, možda smo malo poveli u broju novo zaraženih od korone, ali to baš nije za kvalisanje, to sam vam rekao ovako da ne znate. Čak ni u prosečnosti nismo najbolji. I
ima još prosečniji od nas. Ili kao, evo jedna zanimljivost, ali samo na prvi pogled. Danas je predsednika Srbije posetio ambasador Švajcarske u Beogradu, što zvuči jako lepo. Ali ko malo poznaje Beograd, zna da je ambasador vratno išao do pekare da uzme burek. I da ga građani viđaju svaki dan i prosto je morao proći pored kancelarije predsednika, pošto se vratio da popije kafu čovek. Ambasador je izjavio da nikad ne pije kafu na prazan stomak. Dakle, prvo burek pa kafa. To je iskrena vest. A zamisli iskrene vesti iz ekonomije. Svečano otvorena fabrika tog i tog nemačkog brenda. Ali umjesto standardnih priča, da će biti na stotine novih radnih mesta, da ćemo praviti srpski Mercedes, šta ti ja znam, ide iskreno. Boga pitaj da li ćemo mi ikada videti neke vajde od ovoga. Jer svi već iz iskustva znamo da se strani investitori uglavnom povuku kada istekne period subvencija i prosto idu tamo gde im nude naš neke nove budale koje će da rade za njih. Znači, dok si tu, tu su, a posle gledajte šta ćete da radite, dragi žitelji mesta tog i tog. A sada sport! Sportske vesti isto umeju da budu baš preterane. Posledno kad su naši klubovi, znaš, ono, kad pobede neke ono, mučenike iz Moldavije ili sa Kipra negde, koda su igrali protiv Nemačke, a ne protiv nekih vodoinstalatera i konobara rekreativaca. Pa oni do juče nisu imali vodu u slačionicama da se tuširaju, ali naši su ih razbili, pregazili. A najluđe u tom svetu sporta u poslednje vreme, to je ovaj nacionalni stadion koji najavljuju. Ste čuli za to? Kako niste, gledajte Dnevnik. Pa naša reprezentacija ne napuni bre Marakanu, Rajko Mitić. A ona je tu svijom pod nosom u gradu. A kako će tek tamo neki stadion negde u Inđiji, gde su već planirali da ga prave, ne znam. Pa nismo mi Amerikanci da se vozimo 2 sata na bejsbol utakmicu samo da bismo žrali viršle, pili pivo. Naš čovjek hoće da stigne brzo, a ne da upoznaje Srbiju. Nema para. I sad, ja bi razumeo da se naša reprezentacija plasirala na sva moguća prvenstva pa da ulažemo deo tih para nazad. Ali oni nisu igrali evropsko prvenstvo nikad. Ej, preći Argentina da zaigra na evropskom prvenstvu nego mi. U Australiji da ne pričam. Oni su se već uglavili na Euroviziju i još neka evropska takmičenja. Australija. Samo čekam da Australija zaigra u ABA ligi kod nas. Realna, iskrena vest o nacionalnom stadionu bi glasila ovako. Vlada Srbije još nije odustala od sulude ideje o nacionalnom stadionu, najverovatnije zato što bi to donelo, donekle opravdalo uzimanje novog kredita od Svetske banke. Ali, ovo mi isto nismo rekli, to naš, neko ostane među nama. To su realne vesti. Za kraj bi trebalo ostaviti takozvanu crnu hroniku, da bi narod gledao do kraja, to narod voli. I to mi nikad nije bilo jasno kod Dnevnika. Oni za kraj ostave sport i kulturu. Koju kulturu, koji sport? Alo, rođaci, pola ljudi, ugasi televizor posle prve polovine emisije. A u crnoj hronici, na primer vest, više puta osuđivani NN pretukao ženu jer mu je ručak bio preslan. Eto, dragi gledalci, zašto kažu da je so jedna od nekoliko belih smrti. Kad vam doktor kaže da izbacite slano, on vam to kaže jer je ubeđen da i vi, kao i njegova žena, uvek previše soli stavljate. Pa da ne bi došli do tog što je bilo u vestima, jel? Smanjite so. A i vi, žene, brate, mislim, brate, dragi gledalci, žene, gledajte za koga se udajete. Pa nije život jedna žena, kao što bi rekao Miroslav Ilić, ili jedan muškarac, svejedno pa da morate. Ne morate, razmislite malo, probajte da upoznate tog čoveka, pa tek onda s njim da se uvalite u brak, stambeni kredit, decu i šta sve ide uz to. A ne kao, pa nije bio takav sad odjednom tuče. Daj, malo razmislite. I onda idemo na vreme, vreme sutra, čas toplo, čas hladno, ne zna čovjek više nikako da se obuče. I za kraj, bio je to iskreni Dnevnik, prijatno, jao, sutra je utorak, BMT. Tako bi trebalo da se prikazuje. Ajmo, krećemo.